Pa regionalne deponije Pirot je sama došlo do predlog ideje da može da se da mali doprinos da se uredi ova lepa površina ovde. Jeste malo, da kažem, da nije u idealnom stanju, ali sami uslovi za igru i za sport jesu dobri. Dajemo pun doprinos koliko može, bez obzira na naše kapacitete. Sigurno i u narednom periodu ćemo da izađemo u susret i ostalima koliko se može. Jako malo imamo mi broj radnika i u narednom periodu koliko možemo, toliko ćemo i da izađemo u mogućnosti da rešavamo takve probleme.